I evo, nije prošlo ni dva dana kako smo bili u gornjem delu grada u zgradi B3 i snimili oazu ispred zgrade. I evo nas sada u donjem delu grada, u ulici Proletarskoj, gde ćemo na našu veliku radost da se družimo sa stanarima zgrade broj 11. Ispred zgrade je prelepo cveće, a evo ovde iza zgrade smo trenutno na klupicama i da malo popričamo sa našim stanarima, jer ova, kako bi ja nazvala, akcija znači obeležavanja najlepših parkova, najlepših oaza u Majdanpeku i iniciranja da se ti parkovi naprave sve više i više, evo koliko vidim urodila je plodom. Recite mi kako se zove. Verica Stojanović. Verice, koliko ste već stanar ove zgrade? Pa, 30 godina. 30 godina. Ispred su stvarno prelepe ruže i prelepa bašta. Koliko je trebalo da se tako nešto napravi na ovako? To se radi cele godine skoro, celo leto, proleće. Dobro, znači od kad ste se uselili, ovako teren je bio pogodan za tako nešto. Da, uvek je bio pogodan za gajanje cveća i uvek smo imali ruže i sve ostalo. I ovako s komšinicama s kojima ćemo ponovo da, i kasnije da pričamo, da li ste se dogovarali, ste ovako zajednički, ovako, kako da kažem, aranžirali vašu baštu? Pa jesmo i zajednički, svaka po svom ukusu, kako kome odgovara ili ko šta ima, menjamo se, pelcere i tako to. I ovako, da li ste naišli na ovako neku, recimo, prođe neki sugrađanin i da li hvali to što vidi? Hvale, svi hvale. Najlepša ulica, najlepša. Najlepša ulica. Dobro, evo ovdje imamo i komšija i s njima ćemo kasnije malo da pričamo. I evo nas sa još jednom stanarkom, zovete se? Mirjana Izvonar. Mirjana, koliko ste vi ovde već u ove zgrade? Pa ja sam se pre 7 godina ovde doselila, ali živela sam prvo tu, pa sam se odselila, pa sam se ponovo vratila. I šta možete da kažete na ove interijeri ispred vaše zgrade? Pa, nema reči za to. Bez lažne skromnosti. Naš deo ulice je najlepši. I najlepše je sređen i ruže i sve. I mislim, najsložniji smo. Zgrada koja je najsložnija. To nam je drago, a što se tiče ovako odabira cveće, se dogovarate kako kaže komšinica? Pa dogovaramo se, što je rekla Verica, menjamo pelcere, pomažemo jedna drugoj. Ako neko nije tu, druga komšinica zaliva cveće i tako da uopšte da, mislim, stvarno smo složni. Dobro. Čuli smo da su ovde i stanari koji su se skoro doselili. Evo, zovete se? Jasmina Radulović. Malo pre sam pitala kako se zove maca, kaže nema ime pod hitno, da je dati ime. Koliko ste već u ovoj zgradi? Godinu dana.
Jeste birali ove gde ćete da se preselite zbog ovih bašti ili je nešto drugo prevagnulo? Da, prvenstveno i to i lepi pogled na grad uopšte. Tako. I da li ste se uklopili nekako u celu? Komšije su dobre i filozofa su uklopili. I evo sad ćemo malo sa muškim delom komšiluka. Zovete se? Slađan Radulović. Slađane, aj mi ovako recite, koliko i koji je vaš posao ovde oko ovog uređenja, ove vaše prelepe bašte, ovog kutka za odmah? Ispravno da vam kažem, Sreša, kad sam ja došao ovde otprilike koliko ima 2 godine, ovo što smo uradili, uradili smo možda za par dana, 2-3 dana, ne znam ja toliko, ali šta je najvažnije ovde? Sloga. Dogovorili smo se, jedan je dao jednu ideju, drugi je dao drugu ideju, neko je doneo, ne znam šta znam, neki stub, nešto, i mi smo odradili ovo što imate ovde da se vidi, razumem. E, ova naša ideja, što smo je mi započeli, ne bi bila sigurno ovako završena i potpuna, da ljudi iz rudnika Bakra Majdanpek nisu nam pomogli sa ovim klupama, ovim stolom, pa bi ovim putem se zahvalio znači, direktoru rudnika Bakra Majdanpek Banetu Tomiću, kao i upravniku PUS-a gospodinu Čaviću. I ja kažem da smo baš zadovoljni sa ovim, odradili smo, složni smo, ne znam šta. Direktor je rekao, ja sam to rekao u onoj prvoj emisiji, ja moram da ovaj ponovim i sad, direktor Branislav Tomić je rekao da će sa ovakvim poklonom da nagradi svako ko pokaže malo dobre volje, da napravi nešto ili je već nešto napravio. Znači, to je stvarno poklon rudnika Bakra Majdanpek i jedna, da kažem, čini mi se, bit će velika akcija zato što se to nekako širi i bit će još ovakvih dvorišta lepih. Thank you.
Ja sam Miodrag Stojanović, ovde sam najstariji stanar i da ne kažem da sam im kao neki vođa, kao roditelj. Dobro, najstarija, koliko je to godina? Pa ovde živim već 50 godina, od 61. godine. Onda, ja bih konkretno sa sveća prešao na naše muške delove posla. Mi to prepuštamo nama šta će da radimo i kako da spremimo i šta će da uradimo kako nama najbolje ovde. Mi smo spremili tu da imamo roštilj, tanjiraču, onda kotlić i tako da možemo svako večer da se sastajemo, da uživamo u pričama, u jelu, u druženju i tako da želim svim ostalima u Majdanpeku koji mogu to da urade, da slede naš primer i da dođu neko veće da vide kako se mi ovde družimo i kako je nama lepo. Da, znači prvenstveno je druženje. Čula sam da smo propustili sinoćnje druženje, ali dobro, valjda će toga da bude još, pa ćemo možda da naiđemo baš u pravom trenutku. Pozvani uvek. Hvala vam najlepše. Evo, ovo je bila još jedna priča, jedna šetnja kroz Majdanpek. Priča o oazama u Majdanpeku, o onim koje su postojale i nadamo se onim koje će da nastanu.